Manifestacija Otvoreni dan održana u subotu na aerodromu Batajnica privukla je nekoliko hiljada posetilaca. Na stajanci su bili izloženi vazduhoplovi kojima raspolaže ova jedinica Vojske Srbije, a na drugom kraju piste mogli su se videti raketni sistemi i protivavionski top sa radarskim sistemom. U 11 sati iz pravca Nove Pazove na nebu se pojavio helikopter Mi-8 iz koga su iskočili padobranci specijalne jedinice naše vojske, a dvojica su razvila zastavu Republike Srbije i Vojske Srbije. Usledio je letački program u kome su posetioci mogli da uživaju u demonstraciji manevarskih sposobnosti, ali i uvežbanosti pilota, posebno letenja u grupi tri aviona G4. Zatim se na maloj visini pokazao lovac MiG-21, pa je usledila demonstracija mogućnosti ovog veoma moćnog aviona. Po sletanju, jedan Galeb i 20 jedinica su rulali pistom do same publike. U nastavku letačkog programa učestvovali su helikopteri Gazela i Mi-8, zatim školski avioni Utva i Lasta i na kraju transportni avion An-26 i MiG-29. S obzirom da su posetioci imali mogućnost da sednu u kabinu izloženih aviona, zabeležili smo nekoliko utisaka pored 29-ke i 20 jedinice. Srđan Kostić. Srđane, kaži mi, šta si vidio gore dok si sedeo u kabini? Pa svašta, razne uređaje i to. Željana Mirković. Tvoj prvi let je do duše protekao na zemlji, nije bilo letenja u vazduhu, ali u svakom slučaju jedan od prvih kontakata u životu sa komandom aviona MiG-21. Kakvi su utisci? Deo je veoma interesantno, ali veoma komplikovano. Šta misliš, kako se onda ovi momci snalaze u tako kratkom vremenu sa onolikim dugmićima i ručicama? A dobro, u njih ne sumnjam, oni su verovatno, nije verovatno, nego sigurno su veoma spretni i sigurno je to što rade, a za nas amatere delo je jako komplikovano. Gužve je bilo i kod transportnog aviona An-26. Ja sam Jelko Pantelić, utisci su veoma dobri. Osjećao sam se tako lepo kad sam ušao u ovaj avion. Šta kažeš ti? Ja sam Nikola Maksimović, utisci su baš lepi, baš je super. Šta si po zanimanju? Pilot. Pilot? Na ovom avionu? Da. Ti? Nemanja Milošević. Utisci su fantastični, ovo je inače jedan mojeg omiljenih aviona. Kuda? Pratiš vazduhoplovstvo? Da, redovno. Kuda, stvarno sjajan avion po meni. Da li možda vidiš sebe u budućnosti za komandama nekog ovog ili sličnog aviona? Pa, može se reći. U kulturno-umetničkom programu na Otvorenom učestvuje umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički i pevačica Zorana Pavić. U jednom od šatora starešina 126. brigade Vojin na videobimu je pokazao kako je izgledalo jedno presretanje nepoznatog aviona u našem vazdušnom prostoru od strane lovačkih aviona Vojske Srbije. Avion ispred, to je taj nepoznati na koga se vrši navođenje. I ovde na ovom monitoru vidite, znači ovaj plavi i crveni kako se spojili, znači to znači da je dežurni par lovaca izvršio presretanje nepoznatog vazduhoplova. I sada oni postupaju po međunarodnim propisima u toj situaciji, treba da izvrše identifikaciju tog nepoznatog vazduhoplova. Na štandu Vazduhoplovne akademije iz Vršca saznali smo da kompletno dvojipogodišnje školovanje za pilota civilne plovidbe košta 45.000 evra. Čak ni velika vrućina na aerodromu Batajnica, po nekim podacima bilo je oko 50 stepeni Celzijusa, nije sprečila ljubitelje vazduhoplovstva, pre svega mlade i učenike nekoliko škola, da uživaju u letenju pilota Vojske Srbije.